Dakle, imamo da su institucije, dakle skupštine na svim nivoima faktički bez ove opozicije koje najavljuje, bojkot. Da li je to, dakle, predigra za ono što čeka ovu državu posle izbora koju će opozicija bojkotovati? I šta je doneo taj bojkot institucije? Čak i oni koji ne znaju sve pojmove koji se koriste u pravnoj i pravno-filozofskoj teoriji, znaju razliku između zakonitosti i legitimnosti. Zakonitost je puko poštovanje zakona, doslovno i tako dalje. A legitimnost je mnogo više od toga. Ona podrazumeva ne samo zakonitost, nego i moralnu ispravnost. I to moralnu ispravnost sa stanovišta najviših vrednosti, od slobode do pravde i tako dalje. Dakle, ukoliko Skupština nema legitimnost, ona je manjkava i to svako vidi. Čim, recimo, opozicija ne dolazi na sednice Skupštine, ne učestvuje u radu i tako dalje, očigledno da sve odluke koje se donose nisu legitimne, čak i ako su sa stanovišta poslovnika i ustava zakonite. I to je jedna velika mana koju uviđa i Vučić, iako ne sme da kaže. Dakle, on vrlo dobro zna da bez prave opozicije i njenog učešća u radu parlamenta, njegove odluke nemaju legitimnost. Evo sad, recimo, dolaze im neki ugledni gosti, sad je tu i predsjednik Ukrajine, on je u parlamentu, tamo nema opozicije. Belorusije. Da, Belorusije, tamo nema opozicije. Ili dolazi neko drugi, jel, doći će, opet neće biti opozicije. E tako će biti, naravno, i sa Skupštinom posle bojkota. Ukoliko u tom Skupštini nema ove prave opozicije, a to je onako se suprotstavlja vlasti, to što će tu i neke druge strančice ući u parlament, to ništa ne znači, to i sam Vučić zna, a znaju i Evropljani. Dakle, to će za njih biti veliki poraz. Ja lično mislim da je vrlo važno da taj procenat izlaska birača bude ispod 40%. No, ukoliko toga ne bude, onda treba sačekati početak zasedanja Skupštine i organizovati pravu opsadu Skupštine. Po moje proceni, ja sam to nekad, dok sam bio mlađi, znao vrlo dobro da ponešto i organizovao, treba oko 10.000 ljudi koji bi opkolili Skupštinu sa svih strana, tu su samo dva ulaza, jedan spreda, drugi od pozadi, i da niko ne može ući. I tako, recimo, nekoliko puta, tako da se više puta odloži zasedanje parlamenta. I da javno shvati da zapravo parlament ne može da radi. Naravno, posle nekoliko nedelja i tako dalje, kad malo narod posustane i tako dalje, možda bi i moglo da se počne sa radom, ali bi svakog video da je ta rad manjkav.